Znači ima sutka. Sigurno, on će radi dobro. Ma više su dosta. Ko je ovo utakom to što odmah? Treći. Četiri. Nije. Treći. Sve njihovo boje. Stop! Stop!
To da
koji su Sloveni. Da, koji su osvetili. Si ti rekao sledeće nedelje? Sledeće nedelje. Te vodi i tebe. Hvala Bogu. Onda neće i ono što znaš... Nema, ne vidim. Umoran je od juče. Nešto, neki su došli u 12, neki u 1, neki u 3. Što? Pa što? Nisu zašli. Ja sam vidio ove... Koliko je bilo? 9 sati. A? 9 sati. Što mi se krivi ovo? E, pobudno se ga vidiš tamo, vuci go vam. Viš kako ti stoji. Još, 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 ne, tamo. Ne krivi se to nego. Svarno je po trije, ne, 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 ne. Četi. O, šta je krivo? To za kameru. To postupi za kameru. Kod je to krivo. Pa ovo je skroz izašlo. Ne, evo vidim ovdje. A? Imam ja ovdje. Aha, nije? Što oni kružić kada? Pa ne znam kako, pa krivo. Krivo? Da jebi ono kuci još malo. Pa nema veze ovo ovdje. Ajde, gura, gura, idu unutra, unutra, ajde, penal. Nikola slika. Stavi monitor. Stavi monitor. Ja cijel dan danas moram se gledati. Posle idemo na rođen. Nećeš me se rešiti. Posle pak bih. Spodi na mozak. Onda ujutro opet. Jao. Napoli, ej! Samo
Idi unutra. Dođi. A, ajde. Bravo. Nazad, nazad. Da. Gledam tebe, tu mi se ti... Nema šta, sad se očisti. Jel tu mi se... A tako što si tu stao? Jel bio penal? Pitaj kamermana.
Kula. Ne gledam. Neće. Ja kažem kamerman da neće gola. Kako da podomaši penal? Sve stvarno. Da, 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 čaš? A za njega čaš. Da. Ha. A mi iz flašice. Nešto donesi. Koliko pun? Nijem pun. Nisam gladio. Pa družite se svaki dan. Ne družimo, družite se. Dobro, svaki drugi dan. Izvim. Koliko pun? Se vidi? Šta? Šest. Ti je lud. Pa nije žurka starije. Ajde, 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 ajde,
Pa ne bi se kao... Pitanje je da li još ušu? Da li je pa neće. Ne, da li još ušu u nije? Toliko spori. On ko onaj dede je, dok se je išao od gula. Pit na sat. Samo što se kompletno crno obječe. Sveći se kad smo išli u Dečicu pa se... Da. Da vidio sam da je bilo malo toplije vreme. To je maramo, to se šao. Pa to je gođe kod nas, kod mene. Uze pre, ka parku. Ma znam, ali tu gođe kod nas. Da. To je maramo, mani. Loptu više.
Šta hoćeš, bre? Nije njihov igra poslednja. Nije on igra poslednja. Petnica igra poslednja. Misli da je... Petnica je zahvatio. Da je vrati s njim. Jeste, više što on nije ništa radio, znači bi se bunio. Pa se buni. Ne, bunio se nikada što je crveni igra poslednja. Ti sad dobio žut? Da. Kada je ono petnica kod ovog naša vizna? Pa nisam čašu mogu, kako bi skupio, one znaš, nisu 10 dinara, ne, ali imaju te 40 dinara. Ima onaj kiosku na koma, znaš? Pa bio sam tu ove, do... Nima, prije je bilo.
Letos pa ljudi. Evo i ovo su, pitao su mi ovo. Prosto. Ne, ne. Kako kažu? Pa da. 2-1. 2-1. Znači, tati i mamu iz Novog Sada. Evo, ne, koliko si da za meč? Ne, ali meni sam sumio da su 3+1 polo vrijeme. Ne mislite, pot. Ne mislite da bi budi 2-2? Pa bit ću. Ajde, tako! Ajde, bre, zvedi više! Da, da nađeš viš na tribinama. Viš? Da. To da ti mi rekao ko da nađem... A ko je Miša? A, mam. Onda. Odmah ti kažeš da ga nađeš na tribina. Dobro, ću ga nađem. A tu je rakve će doći. Bože, bože! Ja ste iz taj film. Ajde, ovdje je ovom biciklu da vidimo. Ne, pa imamo... E, pa imamo ovdje flaš. Ne, flaš. Pa ne, a to? Pa da sipam u čašku u turniju. Pa da sipam u čašku u turniju. Pa daj žuti kartu, neko. Gdje sme da im daš žuti kartu? Ajde. Vidio si. E, pa imamo biciklu. Nemo vas. Važno, važno. Da, malo je šeto danas. Kako slabo. Gol! Hajde. Mogao to je. Video sam ga u golu. Pazam gol i gol, brate, to se promaši. On sedi s preke strane. Ko? Man. Pa uvek sedi ovdje. Sad ga ne vidim možda. Ja ga. Vidio mala! Bravo! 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 Bravo!
Ajmo još malo, Bili, nema stajanja, ajmo. Mogu se otišu bicikl na video, samo da se kazuje ima i gotovo. Pa mogu se. Pa mogu se. Pa dok se ti predomišljaš. Pa vidi da će Ilana neće bude s nama i to je to, šta? A? Pa neće bude s nama i kraj. To da. Šta se mogu? Pa ne mogu. Daj, viš, evo te pretero, si ga prikonio ti pape, bre. Pa ti pa ubio Bogom. Samo skok iza glave. Kao go. Da, tako ti kod gledeš Nikolu, da vam neko neće od svira, svira, oči. Znači šta sam ja radio Nikoli, par puta, to je strašno. Niko studi, niko. Koliko si lopta u facu dobio od mene? A ti pa ja sam najgore prošao. Pa nemoj nazad. Ja sam mislio bumbar. Pet minuta, alo. Da daj mu karton! Ne može da psoji. Ne, ne se deli. Ne, ne se deli. Ne se. Ne se deli. Pa kad gledamo forum se ne deli. Zgodan forum se ne deli. Sve će ono ovdje? Pa šuti. Kušat ću ovdje. Sve će misli da može se popne gore, gledaj sad. Da, ovdje ću ovdje. Je li ovdje? Gdje je ograd? Je li ovdje? Milone, gdje je ograd? Na jednoj tamo je, evo ti je vidiš. Pa vi što onaj radi? Pa slikaj. Sad će da čeće, ne što je što. Čekaj bro, tu prije nije bilo, tu je bilo ograd. Ima, ali skroz dole. I stepenik ide, stepenik, stepenik. Tako ide skroz dole. Pa što? Tako im bilo lakše sad. Nemo kartone za njih jebiti. Ubeži, tamo ću pričati za njih. Ajde, evo. Kupiti račun. Dule, gdje ide da... A tabre? Treba mi da pare. I rekao je, čujemo za sljedeće nedjelje. Ja mislim otiš oko moje paše. Ja nekad. Kako sam otiš oko moje paše? Si vidio ti ovo? Ja vidim se manje i manje imam u flašima, to može pije moj sok. Ja sad ti gledam. Pa daj kart, nemam kart podina.
kratko, mam gdjeve i gdje. Biće 2-2. Gdje su ove? Došli? Nisi. Radi prikrišaj koliko je ovo. Čekaj, ovo je jedan, ovo je drugi doktor. Ovo je drugi doktor. Izbacio, bo ti njih izbacio. Jelona, ti se razumiješ na sport? Reci s njima, pa ću da vidim koji izbacio. Reci s njima, gdje vidim. Baš, nema kaseta. Gasi. Ajde. Da, čaš. To ajde. E, ti, beži mi ono moj paš. E, ti da ja to uklam. Jo. Ajde. To je, be. Javit ćemo Miloš za Aleksandru, web su par. Da, imaju par, imaće medeni mesec. Pa mislim se mu... Ne, nisam te neče. Šta ti je? Pa imam za sad, imam se na sve crno što je dobro. Čekaj, to su sve trubu uruči. Šta je vladi se snimio?
Čuti! Alo! Laza, zove ti Nikola. Čuješ se na snimku? Čuješ. Lade se pusti ga, zajebavamo se. Koga pre perme tamo? Ja sam te već. Gdje ti sveska? Wow, pa da telefon piš. Kako je sveska, sveska za stavu? Bro, šta radi? Pa da vodite, bre. Peža. Nije to peža. Viš. To ne možeš. Da, samo to viš. Sir, te imao. Ajde, ajde. A kuda jebote, šta se gurate tu? Evo, šta je? Wow, jebote, sudija. Pa jebim. Normalno. Menadžer, Rockstar i AT&T, to je njihova ogromna mreža. $15 po satu. Ne razumim. Menadžer, robot, AT&T, ali što radi za kasu, $15 po satu. Dio, jebim ti, e. Zalim. Evo, samo mogu da uvodim. Koliko sati radi? 6? Pa dobro, pari, gdje je 9, 10. Ajde, bre, jebo se! Tako nije dobro. Ne, mi smo šlupi. Koji mi kurac bude? Koji mi kurac da kaže? Zašto bi ja rekao mi šta? Hvala. Neko bio je zainteresovan za koji hvala na informaciju. Ništa. Ko izlazi? Da čak. Vidi, da to vodi napad. To će padnu iz čevan dvoje. Za nas? Mi nemamo špice. Za nas? A? Kako godin još malo vama? Bolje to, nemoj, bolje na mene ili na stolicu. Hajde, idi, ajde! Hajde, ajde, ajde, malo bliže! Aj, jebe, peče ti nazad! Ome! Kako se odbija?
Ja ne znam kako je, kak je njihov sistem tamo. 9 do... A šta radi? Samo? Par, onda 160 puta, koliko razli, 6 van. Da. Da je stavila nedelj. Da priključiš telefone, da. Pa nemoguće. Pa šta nemoguće kada... Šta imaju 2,7 stavila, 3,6 stavila mesečno. Prodala si telefon. Da. Mobilne mreže. Jeste, ne bi to čudno, ali tamo traži bare $30 po sašu, tu ti najmanje. Sad ću je molim da vam. Sad, $8. Čekaj, ujte ga. 160. Ej, 1,2 evra. Ajde, ajde, švi! 1,3. Ti ti kaži da McDonald's radnik zarađuje više od tebe. Pa da. Ali tam, ovde ne. Ovde ima 20 evra. Ali šta, to sad nije problem do naše druže. To je problem do McDonald'sa, zato što McDonald's dođe i da, ne znam, 10.000 evra godišnje platu radu. Kaj je sve ovo? Jako, jasi sati, što ima vremena, bro, sati? Ne, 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 $35,000 za štojera godišnje. Koliko to mesec? Šta? $35,000 to je nama 3 godine. Više od 3 godine. A da, koliko je mesec? $35,000. Čunaj, ima 20 po sadu. 2,9 evra mesec. 2,9. Ajde, bre! Te ćeš nazad, jebe! Daj na krilo, guzi loptu, gdje ovu da! Nemoj to! Šta on radi od vlade? To što dobio od tipova. Još, još, idi! Gdje je on? Nemamo rešenje, ne znam. Da se ne kreće, sve. Da zaju od koga pušu. A dobio je tipa. Ne, ovaj, pa. Da. Ne znam, mora je tipa samo, to obavljeno. Daj mu kartu, bre! Ja ne znam.
u New Yorku. Pa da. Šta ima, 3000 mesečno? S tipom. U McDonald's. Pa 3000 sa tipom. Ne, bez tipa. 3500, bez tipa. Nije, 2900. 35.000 evra, ponovno na 12. Je 2900, 16. Ne, 35.000 dolara. A? 35.000 dolara. Ponovno na 12 meseci. Je 2900. To je dalje više nego... Šta ću ovde dira kroz ta plata? Koliko dira? Ne, vidimo ovo. Znači se primaješ na vikendici. Na čije vikendici? A? Na čije vikendici? Tvoj. Otko je znam. Tvoj, ako ćeš ti da radiš nešto... Odbiljno te pitam, jebo. Ali ja sam ti rekao da ja tamo ne idem bolje. Što? A zato što mi se ne... Zato ću da vidiš tamo sa društvo, pa ćeš mesto. Koje se društvo, ne znam ti ću malo? A nisi tu. Nima ni stupe, nima ni ništa. Nije ne, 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 ne. Ha? Dolar. 26.000 dolara. Plaću 8 asistenta, a za mene ću dobija 10. 5. 10. To je slabije nego me. Koliko ti ode dnevna plata kod nas? USA dobija 12 dolara. A sales, a sushi... Da udalje se od stativu, ali mu smeta stativu. Pa što je malo? Ili pogledi ona je. Mi zaradimo milion dinara godišnje, šta ti? Duki Nikol. Neki zaradi 10 puta manje. Neki brat tako ima 10.000 plaća, što su 120.000 plaća. Bože godišnje. A nije ne postoji tako. Pumpači. Šta pumpač? Gde je Pipo je naš. Jebote, pa daj je Pa njihova je lopta. Pipo je naš. Pipo je naš. Jeste, izbacio je kolan. Ne, ne, ne. Pa ti izdeliš non stop. Ajde, Ajde. Dobro, ajde! Ajde, uči!
Majmune jedan, bre. Šta ti smeta, bre? A ja sam izbio lopte, do mene bila čista. Kamer. A ne moraš gledaš film? Ne, ne, ne. Gledaj TV, gledaš što ti za film. O da. Ne, nevjerovatno puno. E, Vladano mi je baca, moj to ne mi baca. Možeš ti malo čiti? Šti, ja ti mogu da... Pa najgori si. Evo ti. Ajde, gledaj će koji... Ajde, buci, buci! Buna! Piše 31.000 eura mjesečno. Pa kome? Ako je 42.000 eura. Ali ne znam ako. Može general, znači može ili Photoshop artist, editor. Šta? Reč. Za ESPN 90.000, između 84.000 i 95.000 za ESPN, Fox News 150.000, $72 po satu. $72 izvuču mesečno. Kamerman od 9 do 49 dolara, zavisi za koju sportsku emisiju. Operateri skupi do 6 dolara. Daj mu karton, bre, alo! Ne smije, već mu da karton. Ovi koji donose vodu NFL. Daj karton, šta? Uljubi ga, majmune! Uljubi ga! I drugi mu daj to odmah, bre! Zika će te pojeli. Lijepo, teo! Ja sam pokucili ovaj, to. Ovi što su... Ajde, bre, studija, vište! Ovi što su na teniskim trenerima, što stoji pored, recimo, Đokovića, ga drže onaj kiša. To je sve za čovjek. Kiša, brate. Da. Ne mogu sad i... Isto, ATD Open. Ko je Open? US. Ja sam idu to sve... Ajde! Oko! Brže! I sad, ja tu!
Radnik na Australiji je otvorno 375 dolara po danu. Pa šta da? Ovi što sude, 375 dolara po danu. Nemoguće. Samo. A to, to su, to su verovatno oni linijske sudi. Over 10 hours. Ovdje to sve za džabe, znaš? Vreme, sudija! Silu, kada je za džabe? Pa ovdje! Ne možeš da ne uđe. Kad sam volontirao na Euro ligi, bilo ti sve za džabe. Ej, ćemo se zajebam. Šta mi ćeš? Ej, odmah vati karton. Bad boy, don't fight. Šta je to? Čovjek koji drži bejzbol palicu. Koji daje bejzbol palicu ovima koji treba dođu u teren. To je bad boy. Sudija izmena, sudija! Treba ti diploma da bi radio za sportski vesti. Treba ti bachelor degree, film studies and communication. Daj mu karta, ej! Proradiš kao asistent. Tipo asistent, neki 30-47. Bravo, gosto! Tako je! Tako, daj mu crveni! Pa jemo te! Evo da ima crveni kartu. Evo sliješimo se crveni. Daj mu crveni, jebo te ne napolje, što se njima ne. Opa! Ma kome? Ma to najde! Ej, broj! Ej! Luka! Neće, svira od dva komala. Bravo! Ajde, šta je? Daj, evo ga ovdje stani, evo! Daj na krilo, tako je! Vidi mali, vidi mali! Pa nije da sras, ne dižeš mami! Nazad, alo bre! Ajde bre! Stav,
zvuk će dođe kuće do pilice da makne. Ako se napije da ne može da bude pijan nul. Korne! Korne! Korne!
gledaj, gubi se ona pitica. Pa ne, ovo je to ne jebe. Osmica, idi tamo da ako odbijemo da šutneš loptu, koga čuvaš ti Osmica? Osmica, koga čuvaš? Idi napred, jebem te usta! Te jebem, idi napred da šutneš! Jebo te više, vraćaj mi! O šta radite, bre? Šta je? Pa šta je? Gledaj ti se! Šta mu je radio? Pa, poskočio. Da li ne šutno po jajku? Čuo je vrijeme. Znaš. Pa čuo se. Ha? Čuo se. E, njihovo si ušlo u teren, jebi ga. Šta sad jebote, nisi sudio ništa? Sreši ga napolje! Gledaj! Lajdo! Šta ga šuti napolje! Lajdo, crveni kartu sad! Pa, se zajebava, me šta tu? Meni maži sjeti, će to stane i hoće ga šuti dok u dom. Sviš tu ne? Jebote, lajdo dole! Gledaj, ustaj i šuti ovo! Dečko, snim to, hoću da... Posto što ti dam par. Ja ću ti više nego više nego one, ne podaju hiljad. Da više. Cijelo papu. Nula ti dan. Hajde! Kreni, gledaj koliko imaš mesta! Hajde, idite, bre! Hajde, vraćajte nazad! Hajde, mami! Ovo mu je gol protivnički! Hajde, ovo je druge strane! Drugo polu vremena! Vrati nazad, tako! Vrati pomalu! Ovo sve... E, ovo je... Hajde! Pa ne, nazad! Hajde! Evo, gdje si? Pa šta radite, bre? Ej, dajte! Napolje, ej! Uzmi mu loptu! Zašto je napolje? Zašto je baš sada? A to oni belažu teren? U sredu, a gdje je sad? Ne vidiš ništa. Ne, da, gošo! Izačite, ajde! Ajde, igdaj! Izači, napred! Daj mu, bne, loptu! Ako nazad, evo, ako još nisam. Pa šta je, gdje stane? Pa fali svira. Hajde svira. Šta je Dragiš? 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 Stani tu osmica, na šotke, na šutu, gdje se nazad pomeraš, jebem te, upale. Hajde! Bravo! Hajde bre! Hajde sad, hajde! Hajde bre! Hajde, hajde! Hajde sad! Ima, ima! Hajde, hajde! Lezite po terenu, majmuni, lezite dole! Hajde bre, pusti bre! Lezi dole sad! Lezite dole sad, zadržavajte vreme, mo, lezite, pičke jedne, jebe vas usta.
ajde bre! Ajde! Ajde sad! Ajde! Bravo, ajde, ajde bol, ajde! Ajmo kratko bre, ajde bre! Sudija! Ajde, ajde! Napre, sad će nas.
Ajde! Ajde! Jo, jede! Ajde, ajde, ajde! Ej, sudija, vreme, sudija! Nedo, mi tada damo gol, posljednika svira. Da, da. Ajde! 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 Bravo! Ma kome? Ajde, da. Ništa, ništa, ništa. Ajde!
Sada ti dao znak. Kada je bila ona pogleda, samo taj znao znak za četiri. Опять, узбил! Дыши! Дыши!